Kurczę lekko nabije. Ovdje došli da se malo ljudi, malo da se družimo, pre svega druženje. Najbitnije. Mi smo sudije izabrali među nas, no ovako, jer iz Srbije niko neće da prihvati ko ima licencu, ne sme od Lovačkog savjeza Srbije, to ne može. Da se zahvalim još jednom svima, sad će da bude izvlačenje, ovo je drugo takmičenje ovdje po redu za 2010. prošle godine, bili ste većinom svi, još jednom hvala svima, nisam neki govornik. Ukupno učesnika koliko ima? Evo tu su dija, sad dobro je, dobro je, Danije, prošle godine nisi rekao ništa, dobro je. Ja predajem reč jednom od sudije, on je naš sekretar Lovačkog udruženja. Sudija, priča, ajde, osta smo, ajde. Ovako, što se tiče, Dane je pogrešio, nemaju oni zabranu od Lovačkog saveza Srbije, nego od Kinološkog saveza Srbije, imaju zabranu. Tu je ne. E sad, mi smo se formirali ovde, ja i Jovica i treći, znači tročlana komisija. Nadam se da će da je takmičenje fer i korektno. Sad bi pozvao sve da izvlače, da bude regularno, vlasnici da izvlače papiriće i da krenemo odmah sa takmičenjem. Zajedno, što muče na koje je beo? Promiješ je milo. 16. 16. On je 16 po redu će da bude. 16 po redu. Zabavljaj. Ja rekao baja, koji baju? Ne, ne, ne. 17. Koji? 17. Kasalović Radomir, Cigo. Ej, ne mogu da ništa, sad sam naučio. 11. 11. Lolo, ma, to... Guć, guć, odade, majte. Kaka je to, kada, brate. Guć, guć, guć. Kad vidi. Tebi se danas ovo ne piše, moja stinja. Šta tebe čeka danas, stinja, sve sam toga ne misli. Ha!
Ha!
Da ide, ja sam više čuo ovdje. Da, da. Omer se da snima malo. Je li vidi? Stvarno? Gde povaj dečko? A! Upijeti pojedi? Jok! Sam mu radim. Svi smo sa ovim takmičenjem i ja ovdje ispred grupe, ispred komisije koja je predstavljala sudijsku trojku. Sa Jovicom Vladicom i sa mnom napravili smo jedan zapisnik i ocenili smo ovo takmičenje kao odlično. Bilo je dosta dobrih herova i imamo jedan stvarno nezahvalan deo posla da odredimo sad od prvog do petog mesta i od petog do desetog koja imaju neke nagrade utešne. Ne zamerite, trudili smo se da budemo što realni. Ja bih počeo od desetog mesta. Glasnik Gatera Ivan Miladinović je da vrši dodelu nagrada. I napravit ćete malo prolaza za one koji budu prolazni. Počećemo od desetog mesta, ako se slavi. Može, može. Ovako od prvog do petog. Imaju diplome, od prvog do trećeg imaju pekare, diplome i medalje. Četvrto i peto imaju diplomu i po poklon, a od petog do desetog imaju samo po poklon. Ovako, komisija odredila da... Ivane, uzdi taj pekare to. Četvrto i kalendar. Ej, pas da se dovede, ko je taj? Luković Admir. Luković Admir. Jerušo, daj Jerušo vamo. Jerušo. Bolji bio Mici Žimici. Bolji bio Mici. Bolji bio drugo mjesto
samo vi vidim. Psa Jašija Atem. Ime psa Cigo. Cigo. Balkanac. Ide, gdje si? Još mali da.